Like po imenu El Chapo, braće Tubiće, a ja upravo ulazi I Garči, Šahida Omerdića. Volano je Kukano od Ljuba Samarka, izgubio gore na Koridi I kasnije jedan pobol ovog Čapa, izgubio Čapa od Kukana, eto koliko je dobar. Dok ne dođe do kontakta, da dodira sudara, za narednu godinu odustane, a ja sam rekao, molim vas, imajte razumijevanja, spomenut ću samo jedno, možda vašu Koridu, jer imat će vremena da najavljivamo I putem interneta I na Koridama, da malo je u publiku oslobodimo ovih žestokih najava, koje spremaju se za narednu 2022. Ima dosta dobri okršaja. A za sljedeću borbu, neka budu odmah spremni kod svojih bikova Ante Josipoviće, kod svoga Vihora I kod svoga Kukana Bruno Lukiće. Da krugam tu pati ne robustne, ne smo kao ti će. Još nije došlo do dodira do sudara, kaže. Do dogovora je došlo, Mujo Hrvačić kaže, moj sultan dočekuje kobricu od Ante Galića I Čane Perevi, 27.3. na Vlasinju. Dobro mi došli, tako poručuje Mujo Hrvačiće. Evo urmeno sudara, evo udar, može li opuzdao publiko, dobra borba. Sad ćemo za lepa, neće. Čopno se izbiće da ga nastakle. Dva će ime rokat, ovo mora... Sada se dobro izmaknije, da ova će ga prije sprati. Laka Silva. U jebu. Može li opuzdao publiko, ovo je dobra borba. Dobar meč. I šta je ovo? Šta je ovo? Nemoj trest, ja ranet, snimam, nemoj trest. Šahi, Omer, sa svojim sinovima slavi. Vidio sam Zorane. Pozdrav, da ima aplauzom, gdje su navijači Omerdića? Nema srca, ba ja sam rekao da ću šta je sve. Ne moraš znaš možda je odvrnuo, sad kako je odvrnuo. Mojemu vlasnika Mercedesa, crnog Mercedesa.